أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Karadžić je baš nije... Pa izgleda je Karadžić je najviše sačuvao od King Jamesa, da bar tako kažu. Palica ladalačke neće se odvojiti od ljuda ni od njegovih nogu, ni od nogu njegovih, onaj koji postavlja zakon. Aha. Ok, ne mora to da se odnosi na starozavetni zakon ili savez. Ok, ali ja mislim da se ovdje radi o vladalačkoj palici Jude, zato što su od Jude dolazili svi vladari Izraela. Niste završili stih. Završite do kraja. Eto još jednom. Palica vladalačka neće se odvojiti od Jude, niti od njegovih nogu, onaj koji postavlja zakon, dokle ne dođe onaj kome pripada i njemu će se pokoravati narodi. Znači, odvojit će se, neće se odvojiti do jednog vremena i onda će se odvojiti. Znači, šta se ovdje govori? M zakon, M vlada. Ako je bio izabran narod Izrael prije, ovdje se kaže pokoravati narodi, znači svi narodi će biti izabrani koji se pokoravaju tome. Neće biti više jedna nacija. Što sam ja htio da ukažem kad sam u mom izlaganju rekao da sam ja kao Srbin Crnogorac konvertit, da je kao Davor Hrvat konvertit, da je, znači, ti zakoni nama vladaju. Mi smo narodi, Grk, evo, Bošnjak, koliko ih ima u Engleskoj, ja znam Engleze i tako da konvertiraju. Brate, ja sam obuhvatio sve vas. Nije jedan narod. Narodi koji se pokoravaju tim zakonima, toj vladalačkoj palici koja je oduzeta od Jude. Znači, koji je to došao neki narod ili neka objava kome se narodi pokoravaju, a došao je šarijatom, da kažem, zakonima? Ali kao što Mikloš reče, ja sam to na jedan način pomenuo, znači, to ne mora da podrazumijeva taj zakon, stari zakon, Mojsijev zakon, taj stari zavjet, nego već taj unaprijeđeni zakon. Koji su zakoni od Jude? Ali... Juda pominja ovdje o tom. Hristos je, ono malo prije o čemu se govorio, znači Hristos je unaprijedio te zakone, u tom smislu su čak i strožiji, ali nije u formi, Izvinjavam se, možda vam je promaklo. Kaže da će se odvojiti od Jude. Da li je Hrist alejhi selam od Jude? Jeste. Pa znači, odvojit će se od njega. Ne može da bude od njega. Možete slobodno da pogledate Luku 3.30. Ovaj argument ja skoro znam. Nisam ga znao možda nekoliko mjeseci. Zato jer je Mičko, jedan... Ajde samo... Mičko, samo da mislim da je bitan ovaj drugi deo rečenice. Kaže, dokle ne dođe onaj kome pripada i njemu će se pokoravati. Da. Zašto tu ne možete vidjeti Isusa, recimo? Da. Njemu je to pripada. Da li je Isus od Jude? Ali... Jeste od Jude. Pa da li kaže da će se odvojiti od Jude? Odvojit će se od Jude kao... Da će drugi narodi primiti Hristosa, da će drugi narodi primiti evanđelje. Nemojte da učitavate u stih nešto čega nema. Kaže, odvojit će se od Jude. Kao i vi. Ne, daleko od toga. U ovom momentu hoću da budemo specifični. Ja sam uzeo najlakši argument, da kažem. Najmanje imam objašnjavanje. Svi ostali argumenti koji su bili postavljeni u ovom programu trebaju mnogo objašnjavanja. U mom ne treba mnogo. Zato jer je evidentno da je Hrist od Jude. Evidentno je po dva rodoslova Hristova koje možete naći koje su inače problematična mala, ali ajde nećemo o tome, koje možete naći u evanđeljima. Znači, on je od Jude. To nije upitno. Znači, odvojit će se od Jude. Znači, da li se odvojilo Hrista sada? Može da kažete da ovaj stih nije ispravan i da bacite stari zavet negde iza leđa, što ja mislim da nećete da uradite, jer onda imate problem svih tih vaših proročanstava i tako dalje, tako dalje. Ili da prihvatite da ima neko van Jude kome će zakoni biti dani. A onda treba se pitati, ako je taj van Jude, ko je došao Božim zakonima da je van Jude, da ga danas znamo? Ja ne znam nikog sve Mohamed alejhi salatu selam, pa sad ako vi znate nekog, slobodno predstavite. Mičko, onda i vi učitavate ovaj puno u tekst, nešto što uopšte... Nisam.
Ne znam ko ne vidi, ko to može vidjeti ovdje? Mičko, Mičko je u ovom smislu pravo. Ja postavljam pitanje. Mičko, ja kažem ne vidim niko sve Muhammed Ali Salatu Salam, to sam ja rekao, ja postavljam pitanje. Mičko nije bolji kandidat od Muhammeda za to, da je on to. Niko nije bolji kandidat od njega.